Ja ću njega da operišem. Ja. Ajde, puš čovjeka. A tu ste. Ajde, zaze, dobro si se sjetila. Referiši. Šta? Novosti kakve su. I dobre i loše. Prvo dobre. Loši mi je dovde. Za početak me malo obodri. Dede. Našla sam šolju. Kako šolju? Klozetsku. Pa je li to za naslovnu stranu, a? Mogu da vam kažem da sam obigrala ceo grad i jedva našla ovu jednu. Ako ti je to dobra vijest, kako ti tek izgleda ta loša? Loša jer ima samo bele boje, a vaše kupatilo je dunkle roze. Pa šta? Da ne zakirate posle što je šarena. Ma šta šarena, dunkle roze, rezedo, šta to mene briga? Važno je čovjek mora sjest na nju ljudski. E onda potpišite. Šta da potpišem? Utrošak, šolja, lanac, cev. Ma, ja sam lično protiv ove birokratije. Što će to nama za... Gospodine Šćekiću, ja kod sebe držim vaših 28.000 švajcarskih franaka. Šta pričaš, na kakvi franci, čolje, to nekada... Vi ste mene već jednom prijavili za provalu i pljačku. Ajde, spavaj tamo, samo da vi izreagujete, jel, jel, jel. A u tužbi piše da ste u stanju da za jedan dinar vadite džigericu. Koja tužbi sam? Za razvod braka. Dobili ste tužbu za razvod braka, stigle danas. Što je ovo, ljudi, danas, ako Boga znate. I to je tužba. 7,5 stranak. A ovo je poziv? Da, i ovo je sve za mene. Uglavnom. I taj bravo od advokata, mislite će ja ovo da čitam. Mogu da vam prepričam. Kako to, da prepričaš, a? Skraćeno da se ne nervirate. Da ti ovo nije se čitalo? Nego, ja kod sebe držim vaših 28.000 švajcarskih franaka i moram da znam šta se dešava oko mene. Vidi, jeli, ja ću tebe da ispričam šta se dešava i oko tebe i oko mene. A ne neki advokat, plaćenik, drobi mi tu intimne svinjarije. U brakorazvoj parnici javnost isključena. Ti da mi čitaš, o, vidi, mogu ti, jeli, o? Piše i o meni. I šta piše za tebe? Piše da sam vaša ljubavnica. Na strani broj 4 piše da sam vaša ljubavnica. Moja ljubavnica? Jeste. Oho, ljudi moje, da se čovjek prekrsti i lijevo i desno. A šta je tu tako smešno? A nije jadno smiješno, no žalosno. A što? Ti taka, mene ovako, pa ljubavnicu. More, ne prijete vama ljudi džabe. A ko to mene smije da prijeti? I nek vas ucmekaju. Mene? A o tome sljedeći put. A gdje je banana? Kakva banana? Sljedeći put mi ne dolazi bez banane. A što? Pogledaj ljude. Ili pomoranđa, ili jabuka, vidi, banana, ili slatka dušo, slatka bogovi, pa će mene? Evo. Što ti je? Palačinke, još u to. A o tome ko vam preti, zašto? Sljedeći put kad malo jačate.